Tašmajdan je pukao na pola, zavladao je strah. Najjači zemljotres u modernoj istoriji pogodio je Srbiju 24. marta 1922. godine, na dan kada je te godine počinjalo proleće. Epicentar mu je bio u Lazarevcu, ali se osetio u čitavoj Srbiji. Seizmolozi kažu da je u Beogradu Tašmajdan pukao na pola i da je njegova jačina bila 6 stepeni Richterove skale. Kako je taj zemljotres izgledao? Da li je bilo štete, panike? Kako su tadašnji stanovnici Beograda reagovali? Detalje možemo saznati iz onovremene štampe. Evo delova opširnijeg teksta pod nazivom Jučerašnji zemljotres, koji je Politika objavila dan nakon potresa, to jest 25. marta. Juče je Beograd dočekao nešto o čemu već skoro punih 30 godina i ne misli. Dočekao je zemljotres i to silan i svoj beogradski zemljotres. Taj potres zemlje bio je najjači potres što ga je Srbija do sada zabeležila, a centar mu je bio u neposrednoj blizini Beograda, tako da se može odista nazvati beogradskim. Juče popodne između 1 i 1,5 sata, dok su mnogi Beograđani sedeli još za kafom posle ručka, svaki od njih čuo je odjednom neku silinu, neobičnu tutnjavu koja je donekle ličila na tutanj nekog ogromnog automobila, a donekle na zvuk neke silne sirene. Tutnjava je postajala sve jača i jača, a malo zatim naišao je uz nju i neki jak potres, koji je uz tresak i lomljavu počeo svaku kuću iz temelja da ljulja. Tek tada ljudi su počeli da shvataju da je nastao zemljotres i kako su tutanj i potres postajali sve jači, među njima je nastao strah kao da je nastao smak sveta. Sve živo pojurilo je napolje iz kuće. Niko se ni na koga nije osvrtao. Svako je gledao samo sebe da spase. Tako su matere ponegde u prvom strahu od nečeg novog, nepoznatog, strašnog, ostavljale čak i decu u kući, pa bežale na ulicu i čak naknadno videle su šta su učinile i jurile da decu traže. U lokalima gde je više ljudi bilo na okupu, nastala je prava panika, iz koje je mnogo njih izašlo prignječeno i zgaženo. Sa nekih zgrada koje se zidaju, radnici su skakali sa skela i sa najviših spratova, ne pomišljajući da baš time mogu polomiti noge i vratove, a iz sviju kuća čula se piska dece i zapomaganje žena. I prava je sreća što se potres javio odmah posle ručka, kada su bioskopi i škole bili još prazni. Inače bi nesreća od panike bila mnogo veća. Seizmološka stanica na Tašmajdanu izdala je o jučerašnjem zemljotresu ovo saopštenje. Danas u 13 časova 23 minuta i 35 sekundi nastao je prvi udar. Zemlja je drhtala neprekidno sa podzemnom tutnjavom, pa je u 13 časova 28 minuta i 10 sekundi nastao drugi slabiji udar. Zemlja je drhtala i dalje sve slabije do 13 časova 45 minuta i 40 sekundi. Zatim su nastale vibracije koje samo aparati beleže. Po provizornom proračunu, centar je u neposrednoj blizini Beograda, jugoistočno. Kada se zemlja najposle smirivala, počeo je postepeno smirivati i strah Beograđana. Ljudi su dolazili k sebi i počinjali da razgledaju svoju okolinu, tražeći da vide štetu koju je zemljotres načinio, a kada su utvrdili da na njihovoj kući šteta ipak nije velika, počeli su da se raspituju o drugim krajevima Beograda, pa onda i lično da obilaze varoš. Iako je vetar i dalje silno brisao niz beogradske ulice, one su sve do mraka bile pune sveta, koji se šetnjama kroz Beograd
još i osiguravao, tražeći da bude što više napolju. Ali uskoro je naišao novi strah. Odnekud se odjednom pronela vest kako je observatorija prorekla da će u 4 sata naići novi zemljotres. Ta je vest proletela brzo kroz ceo Beograd. Išla je bez prestanka od usta do usta, od telefona do telefona i kada je bilo 4 sata, u kućama beogradskim ostalo je vrlo malo sveta. Sve se našlo napolju, na sigurnom mestu. I tek kada je 4 sata prošlo, a zemljotres se nije ponovio, taj isti svet počeo je dokazivati kako niko živi pa ni observatorija uopšte nije ni kadra da proreče zemljotres. Ali ipak i posle toga mnogo je Beograđana noćilo van svoje kuće, kod poznanika ili rođaka, u nekoj zgradi koja mu se učinila sigurnija. Po beogradskim restoranima još je bilo prilično sveta kada je potres naišao. Ipak su njihovi gosti, iako prestravljeni, uspeli svuda da bez velike gužve pobegnu na ulicu i najveću su štetu koja može biti imali palkelneri kojima ni na nije padalo da jure za svojim mušterijama. Ali ako su restorani u to doba bili prilično prazni, kafane su bile utoliko punije i panika koja je u njima zavladala mogla je na mnogo mesta da bude mnogo kobnija. Naročito je u Moskvi bila velika gužva. Po nekim čisto našim metodama na tom su lokalu vrata napravljena tako da se otvaraju unutra, a ne spolja, a kada je preplašeni svet pojurio napolje, na svim izlazima nastao je odmah zastoj u kojem je mnogo rebara nagnječeno. Neki Rus bio je potegao stolicom da razbije veliki kafanski prozor, pošto na vrata nije mogao da izađe, a neki oficir, Jugosloven, držao je sve vreme stolicu nad glavom da bi sačuvao da ga ruševine ne zatrpaju. Pokraj sve siline zemljotresa i panike koja je svetom zavladala, u Beogradu srećom nije bilo ozbiljnih žrtava. Opštinska ambulanta imala je da ukaže lekarsku pomoć svega nekoliko licima. Najznatnije povrede imao je neki radnik, koji je skočio sa 3. sprata nove zgrade francuskog društva Nacional. On je pri tom skoku slomio nogu i ruku i ostao nesvešćen na zemlji. U besvesnom stanju bio je i kada je iz ambulante prenet u bolnicu, te se nije moglo ni utvrditi kako se zove. Osim toga, u ambulanti je ukazana pomoć još 2 radnika koji su lako povređeni razbijenim staklom i jednom kelneru Moskve, kome se preturio vreo čaj na ruke i opario ga. Svi su oni bili samo previjeni, pa pušteni kući. Preplašeni svet pravio je najraznovrsnije kombinacije, koje su, razume se, bile samo proizvod fantazije. I nije nikakvo čudo što se šta više tvrdilo da će se na Avali pojaviti vulkan i tada teško Beogradu. Kažu, veli sinoć jedan starac jednoj grupi mlađih ljudi radnika koja je stajala kod Slavije i diskutovala o zemljotresu, kažu da će se taj vulkan skoro pojaviti. Na to, deco, neću dočekati, a i bolje je. To je biti pomor sveta. Slušao sam da tada iz zemlje izbija vruća voda u kojoj prasiće možeš da šuriš. Bre, toliko li je vruća? Sa zaprepašćenjem pitaju radnici. Nego kako, tvrdio je starac. Pa posle razna druga čuda, razne utvare. Radnici se samo zgranjavaju slušajući sa jezom starčevu priču. Bože me prosti kad moram tako da kažem, i treba da dođe smak sveta, kad nas niko nikoga ne poštuje, ni Boga ne poštuju. Svet se izopačio.